Drugari, pozdrav. Pumpu sam upalio. Juče bio test jedno 4 sata, 5 otprilike tako. Na početku sam bio zadovoljan, poslije toga nisam. Radi pumpa, sve ok. Zagreo sam kuću na nekih 2 sata otprilike, ali poslije toga je počela da opada temperatura. Sad, da li senzore nisam dobro postavio, a nisam. Što vidite, ovo čisto za test ovako pustio, nisam bukvalno htio da vezujem, ali ovo su kablovi od ovih malih ovdje, kontrola čista. Pumpa radi sad na 668 W, tek je upaljena, pokazat ću vam, ovako. Što se tiče aplikacije, ja sam pumpu sad upalio u 10:30, a sad je 10:48. Izvinjavam se, prehlađen sam i dalje i ponovilo me opet. Ovo je ulaz freona, izlaz vode, ulaz vode. Znači iz buffera. 20 stepeni sad ulazi voda iz buffera, 24 odlazi, freon ulazi sa 30, odlazi sa 24. Potrošnja je 689 W. Senzore, kako sam postavio, senzor freona je postavljen na cev ovdje, otprilike negdje na izlazu freona, na tanju cev, a senzor temperature prostorije u sobi ću postaviti taj termostat, a ja sam ga sad stavio na izlazu vode, evo ga ovdje, čisto onako za neki test, za kontrolu. Samo da uključim aplikaciju. Razlika u freonu je sad skoro 9 stepeni. Sad ima još jedna stavka što mi se ne dopada, sad pitanje da li tako treba da bude. Ja sam je upalio pre 15-16 minuta i ona ide na neki 711 W. Po pravilu, po meni bi trebalo ona da ode možda i na maks, da zagreje sistem, bukvalno sve što je potrebno, posle da opadne na... Tako da, imao sam u planu da izmerim freon, da vidim koliko freona, šta i kako, kolike pritiske sabija. Danas mi je to bilo u planu. Senzor temperature hoću da ubacim u sobi. Znači ovaj se odavde skida, ubacujem u sobi. I šta sam još hteo, ne mogu ja da se sjetim sad tačno, ali što se tiče štelovanja daljinskog, da i to nisam rekao, ja sam stavio na 21 stepeni i ventilator je upaljen na jednu crtu. Probao sam na automatik, kad se stavi na automatik, šta bi se dešavalo da se sjetim, ja iskreno sad ne mogu. Kad sam postavio na jednu crtu, ona dosta mirnije radi i lepše na neki način. Sad, koliko je to lepše, nemam pojma. Da vam pokažem neke temperature od juče. Samo sekund. Ovako. Samo da nađem. Sekund. Temperature su bile, oko sat vremena je bila idealna, da kažem, 43. Nije to ova temperatura. Evo sad ovu recimo, šta sam slikao, ne pokazuje mi ovdje vreme, to sam uključio tek jutros, tu sam pravio grešku, ali uglavnom ulaz freona 48,5, izlaz 46,44, što se tiče vode, izlaz vode 45, ulaz vode 40. Prostor je bio zagrejan, top, sve živo je. Poslije toga sam ja nešto čačno rekao, ajde da malo eksperimentišem.
malo čisto onako i što se tiče senzora i kako je postavka bila postavljena, nemam pojma, iskreno zaboravio sam, moram opet da malo čačkam i da eksperimentišem, ali ova postavka mi je bila idealna, bukvalno. Pa sam imao i ovo 48, ne, ovo sam pokazao, pa sam imao poslije toga i ovo 43, 36, da vam pokažem ovo, recimo imao sam 53 freon na ulazu, 32 na izlazu. A što se tiče temperature vode, 31, 24. Sad je podigla 1250, 1300 podiže polako i bukvalno ide na maks. Sad ide na maks. Sad ćemo da vidimo šta se ovdje dešava. Ajde da vam pokažem kod klime kako radi. Neke šafove nisam nešto vratio, pa ledi ništa. I ova je upaljena gore i ona se čuje. Zuje, a inače što se tiče Panasonica, bez šuma. Malo se samo čuje, tako da sve je to dobro. Evo sad idemo na 45 stepeni na ulazu, na izlazu 32. Što se tiče vode, na izlazu 31, na ulazu 26. I potrošnja je 1372. Sad idemo na 46 stepeni, 33, 32, 26. Drugari, definitivno mora da zakači manometre na spoljišnoj jedinici. Freon, evo, 1300 vati, freon je na 40, dolazak freona je na 40, sad da li skida temperaturu 39,88, znači ona ide na 1320 vati, temperatura freona polako opada. 39,75, izlazni je 30, voda je 30, izlazna 26 je iz buffera, u izmjenjivaču dolazi voda sa 26, a odlazi sa 30. I ovdje je bilo 32, sad opada polako i to je 39,44 je freon. Tako da po meni, sad koliko se ja razumijem u ovim klimama, a ne razumijem se mnogo, sve mislim kod da ima manjka freona i da kompresor se muči pa da nešto postigne, ali nema šanse. Tu sam pored klime, manometri su tu, zakačat ću pa da vidim pritisak koji je, šta i kako, ima li freona, nema freona, da nije slučajno freon iscureo negdje. Tako da čuje se druga klima, nije ova upaljena. Gdje sam šafce da ih sad ostavio. Što je hladno ovdje ima bar jedno, kod mene jedno -3 otprilike, ali ja sam ovdje na nekoj promaji, tako da baš je hladno. Da ćemo se spustiti već. Ovo ovdje nisam ni stegao. Šta da radim, sad ćemo da pogledamo. Koliki je pritisak. Sad ima još jedna stavka, da li je upaljeno snimanje. Creva su mi vrlo loša. Tako da ja sam skratio ovo crevo i šelnovo. Ne znam da li smem da pustam ovako, da li ne smem. Ja sam više ništa nisam siguran. Znači malo popustim da izađe vazduh. Ako bude bum, bit će, šta da radim.
tiče freona, ja mislim da je dobro. Ovako, šta pokazuje 5. Joj, nisam zaposlao, ali nimalo. 5, 6, 7,5. Da sam je pustio, bila je na 7,5, tako da curenje nemamo. Bukvalno nema ništa. Sve je tu u najboljem redu. Sad, da li smijem da ja... Da li smijem da je upalim? Da nađemo onaj sprej samo. Palimo opet snimanje. Znači drži na 5, 6, 7,5. 7,5. Samo da provjerim da li ne ide. Pusta. Ovdje ne. Evo, pusta ovdje, da. Evo, crevo. Loše. I ostala su isto tako da ne smijem da pustim da ovo sam rešio. Ovdje ne pusta, ali ovdje pusta, tako da morat ću i ovo crevo da skratim. Da skratim pa da nastavim nekako, ajde i to da uradim. Sad moram opet da je otkačim. Joj, bože moj. Op. Spržio sam se malo, koliko je hladno. Rukavice ovdje su obavezne. Ljudi moji, sad sam između da prekidam posao ili da nastavim dalje s ovim stvarima. Iskreno vas mučilo mi se više, možda bi valjalo dan, dva da čisto prođe, da malo se ja stabilizujem i sa ovim virusom i sa svim ovim stvarima, pa poslije toga da nastavim s radom. Iskreno ne znam. Ne vidi se manometar, ide do 21-2 bara otprilike i tu staje 1400 vati potrošnje. Tako da klima je, ajde da kažem, poluprazna. Mora da se dopuni, tako da mora dopuna freona pa da se ispituje dalje. To je sad mali problem oko dopuna freona i šta već, vidjet ću šta ću, kako ću. Drugari, definitivno klima je poluprazna, nedostaje freon u klimi. Što se tiče klime, klima je u funkciji, ispravna je potpuno, sve funkcioniše, podiže do neki 50 stepeni, 1200 vati i posle počinje polako da opada temperatura. Klima je bila u kvaru, nisu mogli oni da prihvate ceo freon. I tako da snimit ću i dopunu i to je spunjenje klime, bit će snimljeno i objavljeno. Eto tako, drugari, veliki pozdrav svima za ovaj klip. Prikazao sam šta sam imao, a u idućem klipu, a se nadam, bit će punjenje klime, puštanje u rad i tako dalje. Imat ćemo i majstora iz Kikinde ovdje i to je to. Eto tako, veliki pozdrav svima.